Dobar dan. Najnoviji Grand News upravo počinje. I obezbeđenje, i video nadzor, tako da niko ne može doći do mog stana, a da mi ne najave nekoga. Ova, uvek se trudim da to bude nekako dozirano, ali da bude kad bude, da bude za pamćenje. Jednom mojom numerom započinje mladenački ples i time se predstava završava. Katarina Grujić kaže da medije zanima koliko ima nekretnina i momak. Kako kaže, neće više o tome da govori. Katarina Grujić je ovih dana zauzeta i planira promociju nove pesme, koja nosi simboličan naziv Neću da se muvam. Njena odevna kombinacija govori suprotno. Krenula sam na jednu misiju pa na drugu, pa idem da pevam još negde, tako da mislim da mi je savršeno stoji. Mnogo njenih kolega se testiralo na koronu. Kaća je slabog zdravlja pa se drži svih preporuka. Ja sam inače osoba koja kad se stalno ovako menjaju vremena zna malo da mi utiče na grlo, da mi curi nosi to, ali sigurno definitivno da nije korona, niti imam bilo koji simptom od toga. Sa njene rođendanske žurke koju je održala i koja je trajala 5 dana, niko se nije razboleo. Bilo je, Boga mi da ti kažem, savršeno, bilo je odlično. Svaki dan su stizali čestitke i pokloni sa zakašenjem i sve. Ja sam neko ko obožava svoj rođendan i vrlo rado volim da ga proslavim sa svojim prijateljima, pa tako je bilo i ove godine. Pisalo se i o mnogim poklonima koje je dobila. Pominjali su se cveće i psi, ali i neke skupe nekretnine u novom beogradskom elitnom naselju. Bog, naslednica, da, 2 sa 2, ja sam koliko velika, tako da mnogo cveća, mnogo poklona je bilo i ne mogu da nešto, mislim, mogu da izvim, naravno, mikročivave meni najomiljeniji poklone, svi znaju koliko ja obožavam život i to sam počela da vrištim kad sam videla, ali naravno i svi ostali poklone su prelepi mojih prijatelja. Da li onda ima istina u tome i da se seli? Ti želiš da me uhvatiš za tu lokaciju i da, da. U stvari, možda je bolje da se misli da je to. U stvari, ja sam negde ludilo kupila kuću na Dedinju, vi nemate pojma. Svakako, uglavnom, bit će u zgradi obezbeđenje, video nadzor, tako da niko ne može doći do mog stana, a da mi ne najave nekoga. Nadamo se da ćemo moći da je posetimo. A to svakako, ja sam rekla da sam prava domaćica, prva lepa kafica, pa onda neki ručkić, pa onda neki proseko, neki šampanj i može. Još uvek nije obelodanila čije je cveće koje je dobila, a i prestala je da priča o svom emotivnom životu. Jer kaže da ako kaže da je zauzeta, oteraće brojne udvorače. A ako kaže da je solo, onda će opet svi da navale na nju. Ja sam već rekla da ne govorim o svom privatnom životu. Volela bih da uživam nekako u privatnosti, jer ljudi čim saznaju pokušavaju to da upropaste, tako da ću sve to zadržati nekako za sebe. Stalno se u medijima pojavljuju navodne eksplicitne fotografije njenih koleginica. Nedavno je to bila Sandra Afrika, a pre par dana Kaja Ostojić. Njena faca se uopšte ne vidi tu i niko ne može da kaže da je to ona. Ja razumem da ljudi nameštaju da rade ovo i da rade ono, ali ne shvataju tako da nekome možda mogu da unište život i karijeru i sve. Ne verujem da je to onako dala već demant, ako nije to ona, nije to ona. Verujem da, pa svako kako bi mi se videla možda faca, morao bi da me kaže da jeste, ali ovde stvarno se ne vidi da je to ona. Saša Matić nastupio je u Beogradu i napravio je sjajnu atmosferu.
Saša Matić se uželeo nastupa, ali očigledno i publika njega, pa je za njegovo gostovanje u Beogradu vladalo veliko interesovanje. Znate šta, ja sam uvek nešto radio, malo sam se bavio komponovanjem, malo nekim lepim pesmama, nekim kreativnim radom, ali najviše ste mi nedostajali vi, odnosno moja publika. Ja obožavam da pevam i da sviram. To je najlepši deo ovoga posla. Matić je oduvek omiljen među kolegama, pa su na nastup došli mnogi, kako bi uživali u njegovim pesmama. A vidite kako su oni fair igrači. Ja vrlo retko, poslednji par godina, izlazim i dolazim na tako neke nastupe. Svaki put kad ja negde pevam u Beogradu, oni su to. To znači da su pravi drugari. Retko nastupa u prestonici, tako da je ovo prava poslastica za one koji ga vole. Ja nekako volim da se beogradska publika zaželi mene i da se zaželi dobre svirke, tako da nekako ja sve mislim što je preterano da to nije dobro. Tako da uvek se trudim da to bude nekako dozirano, ali da bude kad bude, da bude za pamćenje. Vreme koje je imao zbog otkazivanja koncerata tokom izolacije iskoristio je da se posveti sebi i porodici, ali i komponovanju. Ja sam nekako posvetio sam se opet koliko sam mogao. Nekako smo bili i u ovom nekom periodu raštrkani, oni čas van Beograda, pa sam ja u Beogradu, pa smo zajedno, pa obrnuto, tako da onako, bila je jedna nekako opuštena atmosfera, ja nekako nisam dao da se ovome svemu pridaje značaja mnogo. Bar u kući nekako sam se osjećao jako dobro i odmorio sam se i nekako sam palio, gasio telefon kad sam hteo, trenirao kad sam hteo, spavao dokle sam hteo, javljao se kome sam hteo, tako da nekako sam se baš odmorio. Idemo, idemo anđele. On je među prvima održao koncert tokom izolacije u Beogradu i prvi put u životu je pevao bez publike. A jesam, to je bilo za Uskrs. Taj koncert, ja sam nekako bio strašno nervozan, jer je bilo, hoće biti kiša, neće biti kiša, gde će biti, kako će biti, pa je prvo pobednik, pa nije pobednik, pa smo ovde, pa smo onde, pa smo... Tako da sam ja došao strašno nekako napet i nervozan na binu, a prevashodno sam bio nervozan zato što je jako teško pevati bez publike. To nemate pojma, ljudi, koliko je to teško. I da nije to bilo, da kažemo, nekog tog humanitarnog karaktera i uopšte da damo ljudima malo ono što se kaže entuzijazma i malo volje za životom i malo, znamo da su se ljudi oželili pesme. Inače je jako, jako teško pevati bez publike, to je strašno, mislim. Sledeće godine planira da obeleži 20 godina karijere. Ja ne znam kad to prođe, majke. Kad je bilo 15 godina, 2016. Ta arena kao da je juče bio. A planira i da uskoro predstavi pesmu koju je sam uradio u karantinu. Sanja Maletić odlučila je da se okuša kao glumica. Gde će to glumiti, otkriva nam u narednim minutima. Ove noći spremna sam na zemlju.
Sanja Maletić će se nakon brojnih hitova oprobati na daskama koje život znače u predstavi Moderna bajka. A dobila sam priliku i to je na moje veliko zadovoljstvo, stvarno velika stvar. Da ostane u biografiji zapisano da sam i to radila, Jelena Govedarica, režiser iz Bosne i Hercegovine, koja je ušla... Da li ja to čujem svoje ime? Da, koja je ušla na velika vrata u Beograd. Dala mi je tu priliku da budem glumica. Na scenu. Šta je ovo? Kako je ovo, Živojine, šta je ovo? Očigledno su reditelji strožiji od producenata i muzičara kada se snima u studiju. Zna i da nas opomene i zna da kaže da ćutite svi, ja sam ovde glavna, ja pričam. Ali dobro, naravno, mi svi, to je valjda normalno, mi svi učestvujemo u njenom projektu i ona je šef. Baci burmu svemu, reci zbogom. Na sceni će se osim Sanje pojaviti još mnogo poznatih ličnosti koje je okupila Jelena Govedarica. Modno scenski performans u kom se promovišu uspješni ljudi, ljudi iz svijeta muzike, sporta, plesa i tako dalje. Odlučila sam ovaj put da bude Sanja Maletić, moram da kažem, mislim da je nju univerzum poslao, zato što sam iskreno nisam je uopšte poznavala. Sanja je moje veliko ljudsko iznenađenje, to je jedan vanserijski čovjek, ja moram to da kažem javno. Ali na sceni će se i pevati, jer kakva bi to svadba bila bez pevanja, a priča je naravno priča svih žena koje su u haosu oko udaje. Jednom mojom numerom započinje mladenački ples i time se predstava završava. Naravno, u predstavi ćete videti dosta kreacije modnih kreatora iz Srbije. Da, moram samo biće da ispomene Mariju Vitez i Dikrupskog, takođe Milva Fashion Room koja anterije, zato što pa gledanice pjevaju, to je zapravo gdje mene tetka kao žena oficira vraća u taj period i kaže daj, kako, pa kako ćeš se udati ženska glava? Ovo kad si non stop na tom Instagramu. Svi smo mi njen glas razuma i ta tetka koja je žena oficira. Jedna velika dama koja je žena oficira, koja je negde arhaična u nekim shvatanjima i poimanjima braka. Ja koja sam starija od nje i kao kuma imam totalno drugačije shvatanje braka nego ona i mi svi nju negde kao modernu mladu vraćamo na ono, na one prave vrednosti bračne, da nije bitna pozivnica, nisu bitni balone, nego za koga se zapravo udaješ. Tako je. Biće nam Kao neko ko je pevao na svadbama, Sanja najbolje zna kako se mlade osjećaju na dan svadbe. A i brojne koleginice pričale su o svojim dogodovštinama oko venčanja. Moderne mlade imaju poseban trip. Znači, u današnje vreme mlade imaju svoj trip. Sad uopšte nije bitno čime se bave. Ja to ne bih vezala uopšte za estradu, ja bih to vezala za uopšteno. Znači, mladice ove današnje, moderne, su baš takve. A ti si upravo sad rekao ključ u rečanicu. Zato je mnogo važno Sanji Maletić i jednoj Jele Leni i Cipki i ovim djevojkama Dr. Folk što su ulogama, jer što one na neki način pomirile svoje mogućnosti. Sve do sada su ih ljudi gledali kao estradu i ljudi obično imaju vrlo pogrešno, da se ne lažemo, evo u medijima smo svi, imaju jako pogrešno mišljenje o svemu tome, da su to ljudi koji nisu dovoljno inteligentni, spremni za saradnju, elokventni. I onda vi imate priliku da se nađete u jednom šovu i što mislim da je to za njih zaista velika stvar, da malo pokažu širokom auditorijumu da nisu samo estrada. Ekipa uživa u radu i jedva čeka da pokaže šta su spremili. Ljudi iz različitih branši, da li tu bili muškarci ili žene, mi smo se jednostavno prvi put vidjeli u životu, združili i jako lepo provodimo vreme na ovim probama i mi se nadamo da će ta energija pozitivna uroditi plodom i na premijeri, da jednostavno pokažemo mi kako smo mi koji se nikad nismo sreli u životu, združili se, upoznali se, zavoljeli jedne druge i napravili jedan fenomenalan projekat pod palicom gospođice Jelene Govedarice. Da, da. Poželali smo im sreću na premijeri koja je zakazana za 28. jun, a Sanji smo poželali da slomi nogu. Da zahvalim na tako jednu konstataciju, ali ljudi koji znaju šta to znači, oni odlično znaju šta si rekao. Da, moramo evo gledaocima, oni su svi navikli da se mi javne ličnosti snimamo za Instagram, pa da pozdravimo, evo da vide i Živojine, ajmo maše Živojine, bravo. Mašemo znači prvo ovde, a onda i tamo. Ljubimo vas, dođite na premijeru. Vidimo se 28. juna, 20 sati. Tako je. Ćao! Istekli su minuti rezervisani za grandiozne priče. Doviđenja!